Pevačko društvo Prepodobni Rafailo Banatski nastupilo je na nedavno održanim niškim horskim svečanostima. Više od 50 pevača na čelu sa magistrom Senkom Milisavljević predstavljalo je naš grad. Čuveni Rafailovići u Zrenjanin su doneli dve nagrade. Bilo je ograničeno samo to taj takmičarski deo da bude do 15 minuta, a što je izuzetno teško da se u 15 minuta svrsta onako sve moguće, da se pokažemo u najboljem svetlu, a opet sam želela, naravno, i što je u stvari svako takmičanje iziskuje, da se držimo nekog programa, to jest da se pokažemo u pevanju i izvođenju svih epoha muzike, od renesanse, preko duhovne muzike našeg autora i moderne muzike, tako da smo imali onako ceo jedan recital i osvojili smo izuzetno lepa priznanja. Dobili smo nagradu za najbolje izvođenje savremenog autora, što nam onako jako, jako mnogo znači, zato što smo i mi u stvari jedan crkveni hor koji peva svestrani program i što smo pokazali da možemo da se takmičimo sa profesionalnim i akademskim horovima i da od svih njih dobijemo baš nagradu za savremenog autora, što ovako nije baš svojstveno za pravoslavnu muziku, ali smo jako dobro je spremili i otpevali najbolje moguće i nagrada nije zastala. To se radi o delu Damjana Močnika, slovenačkog kompozitora, izuzetno talentovanog. Kompozicija se zove Christus est Natus. A dobili smo još jednu nagradu, dakle smo došli sa dve nagrade kući i nagradu publike na kojoj smo jako ponosni, zato što je u stvari publika najteže zadovoljiti publiku i osvojiti publiku, i kad se to dobije ovako još jedno priznanje, na to smo stvarno jako ponosni i jako smo srećni. Nakon niških horskih svečanosti gde su pevači Rafaila nastupili rame uz rame sa najboljim evropskim horovima, članovi ovog pevačkog društva odlaze na kratku pauzu, nakon koje počinju ozbiljne pripreme za predstojeće Mokranjčeve dane u Negotinu. Kao prošlogodišnji pobednici, ovo pevačko društvo će se predstaviti celovečernjim koncertom duhovne muzike. Iako je vremena za pripremu novog programa malo, dirigentkinja Senka Milisavljević ne sumnja u svoje pevače i raduje se novoj avanturi. Zrenjaninska publika će ovaj višestruko nagrađivani hor imati priliku da sluša 29. avgusta na tradicionalnom slavskom koncertu.